Ćao, ja sam Dušan Perović, ovo je Jovana Pljakić i mi ćemo sad pokazati neki vežbe za vaš stomak. Ajmo dole, eto. Opa. E, ovako. Prva vežba je vežba koju zovu Superman. Možemo? Superman? Ajmo. Znači ovako. Postoje dve varijante. Još ćemo pokazati žensku, ja ću mušku. Znači, jedna ruka i jedna noga idu u visinu. Ajmo. Probate malo da zadržite ruku i nogu u visini, da zgrčite mišiće, to je napet kontrakciju mišića. I to je to. Dobro, Jovana. To je za početak jedna malo teža vežba. Sad prelazimo na izdržaj. Joci će raditi na laktovima, ja ću raditi na rukama. Ajmo. Znači, držimo nekih 30-45 sekundi, minut, minut i po dva, koliko može. Vremenom podižemo broj sekundi. I držimo izdržaj, koncentrišemo se na mišiće stomaka, konstantno sustegnuti, čak i mišići leđa rade ove donjih leđa. I to je to. Izdržaj možete raditi nekih 60 sekundi, minut i po, 2 minuta koje u kakvoj formi, oni koji su početnici možda nekih 30 sekundi isto u redu, nekih 3-4 serije, posle toga prelazimo na malo lakše vežbice. Idemo dalje. Sad ćemo ruski twist uradimo, može? Evo ćeš ti pred nama, ja ću vama. Znači, prebacujemo opterećenje sa jedne na drugu stranu. Ok? Ajmo. Lagano, lagano. S leve na desnu stranu, s leve na desnu stranu. Konstantno je stegnut stomak. Bočni mišići su konstantno stegnuti, malo nogama vibriramo levo, desno, dobro je to. Malo vibriramo nogama levo, desno, pravimo tako dijagonalu. Ruke, noge. I to radimo nekih 15-20 ponavljanja, ne mora više. Isto 3-4 serije, osjetit ćete vaše bočne mišiće da se zatežu na bole. Ajmo sad dalje. Ajmo, noge idu u visinu. Tako. Dajmo sad na desno. Moje levo. I spuštamo ruku na drugu. Tako. Spuštamo jednu. Pa drugu stranu. Glava je na zemlji. Samo je stomak stegnut. Ići će veliko opterećenje na stomak, zato što noge daju polugu na jednu pa na drugu stranu. Nekome će biti to dosta teško, nekome neće. Radite neki 10 ponavljanja, 15, eventualno 20, ko može. 3-4 serije i onda prelazimo dalje. Ajmo za kraj. Peta vežbica. Znači, opet legnemo dole. Ruke su na stranu osmac, glava je dole na zemlji. Kao što radimo donji stomak naprijed, noge ka sebi naprijed, sad samo ih izbacujemo na kolena, znači ka sebi i u visinu, ka sebi i u visinu, znači sve ću da napravim u glavu. Ako možemo, zadržimo malo gore i ne moramo, evo ja ću pokazati još ovako nane, malo niže dobro nam izvjeca. Tako je. To je bilo to? Da. Dosta? Dosta. Sam morao? Jeste. Nadam se da ćete se vi umoriti. Ćao!